uzbuđena, da. To je divno. Koliko ti teško pada, ili koliko ti je teško pala sad, ajde da kažemo, nisi imala nikakvih većih problema, puno si radila, svi smo, hvala Bogu, živi i zdravi, ali koliko ti teško pada ova, ajde da kažemo, dosta konfuzna godina koja sad prilazi kraju, ova godina korone. Jel te pomerilo to malo ponekada? Da li te pomeri to pomalo ponekada? Da li si nekada zbog toga malo anksiozna, možda malo... Pa vrlo pomerilo, znaš, nije to sad da, prvo sam se pravila kao u onim fazama, što bi vjerovato neko ko je stručan to znao i da objasni u Da. smislu psihologije, imala sam tu fazu denial-a kao, ma, nije to ništa šta kao, eto, pa kao vidiš dobro u svemu, eto, imaću više vremena s detetom. Da. Kad su bili ti lockdowni u Srbiji, mene su zapravo ti lockdowni prilično oštetili u tom momentu. I to sam tek naknadno shvatila, znaš. I zapravo mi nije bio lak period, pogotovo nama roditeljima koji smo imali taj homeschooling kod kuće. Ja nisam za to edukovana i da Naravno. volim da se bavim pedagogijom, sigurno bi se time bavila. Naravno. Trenutno je to ono, vrlo nisko na mojoj lestvici interesovanja. Da, tu treba već Tako jedna da je to potpuno druga vrsta strpljenja, znaš. To nije nešto što si ti birao, nego to je nešto što ti je nametnuto. Nametnuto, Sa nama tačno, tačno. bunticima to je uvek, a kapacitet za adaptaciju, pa onda opet potpuno istrošen jer je kao epidemija, plus moj posao koji veoma crpi te kapacitete za adaptaciju. Jer ja saznam šta radim sutra, uglavnom večeras. Jasno. I to je razlog zašto ti i ja godinu i nešto dana nismo uspeli da napravimo ovaj podcast. Jer kao se važi četvrtak, ne, jedi, stavili mi snimanje, ne, stavi ovo. Tako da, eto. Da. Ja mislim da ko kaže, Problem da. Kaže, izvini. je bilo što se puno seje strah, znaš. Ja Da, kad to da. vidim i osetim, tu shvatam, ja u strah ne verujem, odmah da ti kažem, u smislu, mislim da to laž, a ne u smislu, nije da sam neko ko je deluženo, nego treba prosto napraviti razliku između opasnosti i straha, i ti kad si svestan neke opasnosti, nisi nužno dužan da se i bojiš, jer Tačno. kad si u strahu, to je neki kao distraktni implantat koji te prosto ometa da imaš pristup nekoj višoj svesti. Tako Tačno. to doživljava. I na raznim, ne samo našim, nego globalno na televizijima, to je u jednom momentu bio trend. Da. Da kažem, jer sve ovo može i drugačije, a da se ne seje tolika količina straha među ljudima na svu ovu težinu koju već moramo da živimo. Jasno. Tako da tu je zato sam bilo pozvano, aha, okej, krenuli su. Mašina neka, melju nas, ali okej. Ja sam nemačko dete, nemački đak, u smislu tamo sam se školovao, pola porodice mi je odatle, te imam tu disciplinu u smislu da se čuvaš, štitiš i to je sve u redu. Ali čak se negde sam čula da se najgore što nekom zatvoreniku možeš da uradiš, kome je određena kazna, na primjer, je da mu produžiš tu kaznu. Ili ako mu kažeš da je dobio pomilovanje, da mu kažeš ne, ipak ćeš sada biti još 10 dana, ili još 14 dana u karantinu, ili još 5 dana lockdowna. Tako Da. da nisu to baš najveštije izveli i mislim da su nas prilično time oštetili, znaš. Da. To je slično, Ali znaš. razumem da prosto i ljudi nemaju iskustva u ovakvim situacijama i to mi je jasno. Ja bi se prosto gledala na neke tuđe modele koji su uspešniji. Da, rekla si da bi to neki psiholog mogao možda bolje da opiše šta se tebi tu sve dešavalo u glavi, taj denial na početku i tako dalje i tako dalje. Međutim, ja mislim i da bi veliki umetnik to isto umeo jako lepo da opiše i jedan jeste to uspeo. Ja sam se vratio nakon 30 godina, sad kako je počela ova situacija sa koronom, knjizi Kuga od Albert Camus. Albert Camus je kada je napisao Kugu imao samo 28 godina. Ali se vidi jedan neverovatan istražiteljski rad
u pravcu kako su se razvijale epidemije kroz istoriju. On je to sve proučio do maksimuma i smestio svoju fiktivnu priču u jedan mali francuski grad u Alžiru, tamo negde sredinom 20. veka. I apsolutno je neverovatno kada tu knjigu čitaš sada iz ove perspektive. A kako ti to ostavilo utisak? Mislim, kakva ti analogija s ovim danas? Analogija mi je da društvo krene da se ponaša po određenim paternima koji su bili potpuno isti takvi i pre 500 godina. Znači, isto kad su se pojavili ti mrtvi pacovi, krene prvo, ma nije to ništa, ma to je samo nekoliko bolesnih i tako dalje. Međutim, onda vlast kreće da reaguje na jedan mnogo represivniji način nego do tada. Recimo, taj grad u kome se pojavila kuga u Alžiru, on je bio odmah hermetički zatvoren, znači ne može niko više napolje, ne može niko unutra, ljudi kreću da umiru. I onda se taj denial menja u različite stvari. Menja se u bes prema vlasti, menja se u strah od bolesti, menja se u strah za bližnje i tako dalje i tako dalje. Znaš, to je sad, šta je isto zanimljivo za sve epidemije i pandemije koje su se dešavale u srednjem veku je da definitivno kad to prođe, barem je tako bilo ovde u srednjoj i centralnoj Evropi, ovde ti je nakon najvećih tih kuga uvek su ti onako dolazila vremena slavlja i orgijanja. Mm. Tako da je to nešto čemu se ja potajno nadam. Znaš, da će sad nakon svega ovoga da ćemo se malo i osloboditi. Ja ne sad, sam toliko odvikla više i da zagrim nekog pa i da to ti kažem. Mi nije dozvoljeno. Pa to ti kažem. Da, to ti kažem. Da te orgije mi zvuče kao sci-fi sad. I meni, apsolutno. I meni. Ali istorija nas uči nešto drugo. E sad, orgijanje, stavio sam... Pošto smo u nedostatku... Naravno, orgijanje ću staviti pod znake... Pod znake... Blisko ti kontakta, ne mogam nužno da ode u orgijanje. Naravno. Ali, naprimer, čula sam podatak da je da smo imali najveću stopu nataliteta pre neki dan nego i u zadnjih 20 godina. Znači, da. Tako da, što je pozitivno. Što je sigurno pozitivno. Tako, pogotovo za našu zemlju, razumeš koja je ta bela kuga ogroman problem, je li tako? Ja se uvek, što bi rekao moj drug, mada sad ovo ne znam koliko smem da psujem. Smeš koliko hoćeš, Hristl, šta ti je ovo kod da ja ti sami pričam. Meni drago i neko je pan kad jebe, kamo li ti? Tako da je to.